Naravno da je krst. Uvalim ti čvrst. Završiš kod Duda. Koja Duda? Izedeš mi muda. Ovo ne valja uopšte. Ovo je kulni horror film i kako čini da ne staju ljudi. Prvo ne stane pop, pa onda crnac. Mi crnca nemamo. Dobro, i onda ostanu vi najlepši, to ću ja da ostanem. Ali onda ide po redu i daj stari, ti će sad sledeće nas radiš. Jedi govna. Što da jedem govna kad sam najlepši, šta je? E, Žičo, aj ti prvi, idi. A što ja? Pa ti si već viđao vampiri, pa se ne plašiš sigurno. Ma nemoj, a šta ako iskoči? Nema veze ako iskoči, on kad te vidi tu facu, on će odmah pobegne. Pa jedi bre govna. Ujebeo mate su, jedi govna šta vam. Puna sreće, ime se ja. Jelo, dakle si? Ne možete odgovara, šlogira me u jezik od prve nedelju dana, inače iz Lučice, znam. A je ludata? Pitate jesi udata? Kaže, nije zakatančila se, nego ima tu jedan problem. Koji problem? Vladeta. Koji sad Vladeta? Što ti jebo na haubu od kadeta.